Nalazimo se u tonskom studiju koji je za mene bitan kao investitora što smo mnogo para dali za samo ovaj patos koji treba da je antistatičan da ne bi poremetili rad super osjetljivih instrumenata. Košto je 10.000 maraka, mislim. Zapravo, ovo je deo gde treba da bude apsolutni na tišinu, odnosno da se obezbedi visok kvalitet zvuka. Ovde smo u jednoj od 12 laboratorija računarskih, a ova je malo namenska u smislu da se tu radi kompjuterska obrada zvuka, da se radi kompjuterska montaža i da se pomoću tih softverskih alata koji će se koristiti u praksi, ovde oni vežbaju i da bi položili ispit. To je inače multimedijalna laboratorija sa snažnim računarima. Mi smo kupili jedan alat profesionalni za obradu slike Maja, to znaju ovi klinci koji se bave sa time. A onda je i akustički nešto obrađena, vidite ima i projekciju i može da se radi i radi se interaktivno učenje. Znači, postavimo operativni sistem za to učenje, takozvani Moodle, gde se studenti pomoću profesora i sami mogu testirati i proveravati svoje znanje, a ujedno imaju materijale za učenje. Obzirom da smo tehnička škola, a inače ovo je laboratorija za elektroniku, ovde baš se bukvalno uči i vidi ta digitalizacija o kojoj govorite. Znači na onom fizičkom nivou, na nivou pretvaranja analognog signala u digitalne. Imamo znanje kada se traži posao. Bolonjska deklaracija koju često pominjemo kada govorimo o obrazovanju, govori o takozvanoj mobilnosti, odnosno i otvorenosti prema drugima. Naravno, pre svega prema studentima, ali i prema drugim institucijama. Ovde su dolazili, navraćali iz Evrope sa univerziteta, instituta i bili su dosta, da ne kažem, zapanjeni, ali iznenađeni prijatno našom opremom, ali još više onim što smo uradili, što smo naše programe osavremenili, učinili dostupnim, javnim, na sajtu su, onda što je naše radno vreme nije vezano samo za časove, nego ovde provodimo kao institutu, imamo na ulazu aparat, kartice, prema tome zaista sve je to bilo produkt jednog velikog rada i to se vidi u skriptarnici koliko je novih izdanja urađeno, kako su osmišljene naše vežbe i predavanja i tehnologija nastave, znači imam to elektronsko učenje i ostale najsavremenije oblike nastave. Pratit ćemo i dalje tokove, obrazovanje se kao i sve ostalo menja, ono je nekad bilo jako inertno, sada se jako menja, papir izlazi iz upotrebe, studenti, srednjoškolci više ne koriste ni sveske, sve je elektronski, sve je na internetu, čak čuveni univerziteti ne stavljaju više materijale samo na svoje sajtove, nego na socijalne grupe. Škola je svojom opremom, svojim resursima i nastavnicima zaista spremna za sve najnovije trendove u obrazovanju. Postoji, znači, to takozvano daljinsko, mada ona je u terminološkom smislu prevaziđena, jer se samo kaže daljine su već prevaziđene. Mi imamo mogućnost, čak to nije neka velika investicija, da pored projektora koji su u našim učionicama, instaliramo i kamere i da studenti mogu da gledaju predavanje od kuće. Međutim, humanije je i socijalnije da dolaze u školu, jer tu su i druge laboratorije koje se ne mogu izmestiti u kućne uslove. Odnosno, mi ćemo gledati trendove, prilagođavati se njima i prilagođavati tehnologiju tako da jednostavno opstajemo u svetu koji dolazi, damo znanje koje je uslov preživljavanja već i danas, a pogotovo u budućnosti.